Kako da aktivirate Dina debitnu karticu? Otvorili ste račun u ProCredit banci i pored Mastercard kartice dobili ste i Dina debitnu karticu. Pre nego što počnete da je koristite, potrebno je da je aktivirate. Sada ćemo vam pokazati kako to da uradite. Uzmite svoj mobilni telefon i pošaljite SMS poruku REG razmak lozinka na broj 6776. Lozinka može biti bilo koja reč koju vi smislite, a mora biti dužina između 5 i 10 slova. Hajde da pretpostavimo da ste za lozinku izabrali reč automobil. Nakon što pošaljete poruku, dobit ćete poruku da ste uspešno kreirali lozinku. Sada je potrebno da zahtevate svoj PIN. Na poruku koju ste dobili odgovorite sledećom porukom: PIN razmak 4 zvezdice razmak lozinka. 4 zvezdice su zapravo 4 poslednje cifre vaše Dina kartice koju ste dobili, a lozinka je reč koju ste smislili i poslali u prethodnoj poruci. Nakon toga dobit ćete SMS sa vašim jedinstvenim PIN kodom. I to je sve što se od vas traži. Vaša Dina kartica biće aktivirana i možete koristiti u roku od 24 časa. Ako ste navedene korake obavili tokom vikenda, očekujte da će biti aktivirana prvog radnog dana. Tu je još nekoliko bitnih detalja. Karticu odmah potpišite na poleđini. Vaš PIN neka ostane vaša mala tajna. A u slučaju gubitka kartice, odmah pozovite online centar ProCredit banke.